A kada je dobar, kada su dobri međuljudski odnosi, kada se ljudi dobro slažu i kada sve to tako u tim nekim relacijama dobro ide, onda naravno mora biti i rezultata. Upravo takvi rezultati dolaze iz treće osnovne škole, Andra Savčić, jer je eksterna komisija, ako se to tako može reći, ovu školu ocenila sa visokom ocenom broj 4, sa četvorkom, je li tako? I to je, dakle, i to je najveća moguća ocena. Znači, nismo bili vrlo dobri, nego smo odlični. Odlični, znači ne postoji petica, znači četvrta najviša ocena. Evo, Milica Vojić-Marković, pedagog u ovoj osnovnoj školi, upravo naša gošća. Hoću da vam čestitam da jeste zapravo, vaša škola je najbolja gradska škola na području Golubarskog upravnog okruga. Pa šta je to što vas je izdvojilo od ostalih škola? Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala što ste nas pozvali. To je zaista ovako retko da neko hvali one koji nešto dobro urade. I mi smo vrlo zahvalni zbog toga. Jeste, imali smo, to se zove tim za spoljašnje vrednovanje škola. Mi smo imali tim koji dolazi iz Užica, znači šestoro ljudi koji su vrlo ozbiljni i vrlo dobro znaju svoj posao. Šestoro ljudi ocenjivalo sedam oblasti, ako je li posmatralo sedam oblasti. Tako je, vrlo ozbiljne oblasti kao što su postignuća, kao što je nastava i učenje, podrška učenicima, resursi škole, rukovođenje, školska dokumentacija i to ne školska dokumentacija za ovu godinu, nego za tri godine unazad, pa su nam tražili po nešto što je zadiralo i za sedam godina unazad. Mere se rezultate škole, izvinite, u tom nekom periodu od 7 godina, ciklusa i tako dalje. Znači, zaista su ozbiljno tražili, ali kad se radi u kontinuitetu i kada se prati to što se radi u kontinuitetu, kada vi imate kompletnu dokumentaciju sređenu, to onda izgleda samo malo stresno, jer se menja neki normalan red u redovnom životu škole i kolektiva, ali prosto svak radi svoj deo posla. Posle toga smo bili svi vrlo zadovoljni. Svi, nisam rekla samo nastavnici, nego i učenici i roditelji, jer oni su takođe bili deo tog istraživanja. Jedan deo roditelja, jedan deo učenika je imao intervju sa ljudima. Kada je bila saopštena, kada su bili saopšteni rezultati te eksterne komisije? Istog dana ili nešto kasnije? Ne, dva dana je komisija, nije komisija, tim. Navodite me da kažem ono što nije. Ali ovaj tim je bio dva dana, znači posle drugog dana su nam nezvanično rekli rezultate. Mi ćemo u roku od 30 dana dobiti njihov pisani materijal gde će nam komentarisati svaki deo koji su posmatrali. Ali su nam rekli interne ocene za svaku od oblasti koju su posmatrali i generalnu ocenu. Znači, ono što jeste, to je da smo mi jako dobri u svim ovim oblastima koje ste naveli. Ali su i rekli još jednu stvar koju ja moram da kažem, može da zvuči neskromno, ali za nas je to veliki vetar u leđa, zaista, kad su nam rekli da su oni od nas naučili mnogo stvari i kad su nam rekli da eto oni u Zlatiborskom okrugu nemaju takvu školu, a voleli da imaju. Ono što je takođe veoma lepo, to je da su kada su saopštene, da kažemo, nezvanični rezultati i ocene, da su se prvo klinci obradovali, deca da strčala kroz hodnik, pobeda, pobedili smo. Znate šta, to je ono najlepše. To je ono najlepše i to se pokazalo i pri ovoj kontroli, jer su i roditelji i nastavnici na intervju i učenici na intervju, znači svi posebno, davali iste stvari kao dobre i iste stvari kao problem. Jer naravno mi jesmo ocenjeni visokom ocenom, ali vi imate problema koliko god hoćete u školi. Prva stvar vam je ona bezbednost, dvorište koje nije ograđeno i sve ostalo. Na ulici ste, što se kaže. Pa praktično smo na ulici, pritom imamo kulu Nenadović iznad nas, mislim, puno je tu stvari koje treba unaprediti i uraditi. I ne govorim ja sad da smo mi ekstra i da tu treba stanemo, nego prosto govorim o tome da smo mi u ovom trenutku na tom nivou i naravno ne znači da stojimo, nego idemo napred. Milice, vi ste pedagog u školi. Evo, od ovih sedam oblasti koje je ocenjivao tim, da ne kažem opet komisija, šta biste vi ovako izdvojili kao značajan pomak i nešto što vas zaista, ajde da kažemo, treba čovjek da se reklamira, ako sebe ne poštuje, neće ga ni drugi poštovati. Ja neću da se reklamira, samo ću vam govorim činjenice. Naravno, činjenice svakako. Dakle, šta je ono što biste vi kao pedagog izdvojili upravo iz ovih sedam oblasti gde mislite da je učinjena značajan napredak? Znate šta, ja ću prvo da kažem nastavu i učenje. Iz te nastave i učenja gde ima izuzetno, prvo su kolektiv je kompletno stručno zastupljen, jako mnogo se radi na stručnom usavršavanju, jako mnogo ima želje da se napreduje, da uradimo nešto za decu.
to je jako veliki plus za početak. Onda jako, stvarno sam jako, kompaktni smo, dobro sarađujemo, imamo poverenja jedni u druge, u školi ima strašno mnogo smeha. Jedna mama koja je učestvovala na intervju je rekla, to su nam naravno rekli iz tima, kaže, rekla je, u ovoj školi vas sačekaju sa osmehom i dok radite, vi normalno radite sa ljudima i sa osmehom se rastajete, to vas onako osokoli da svaki problem može da bude rešen. To pokazuje tu vrstu kolektiva. Drugo, ono što je značajno, 7 godina unazad su se merili rezultati na prijemnim ispitima, na završnim ispitima. Mi smo daleko iznad republičkog proseka, daleko, daleko iznad republičkog proseka. Samo smo prošle godine bili na republičkom proseku. Znači, 6 godina smo u prvih 15 škola u državi. Kada merite postignuće učenika na završnom ispitu u odnosu na ocenu koju ima iz predmeta u 8. razredu, vrlo visoka korelacija preko 90%. Kada merite postignuće naših učenika uspehom koji ponesu u 1. razredu srednje škole, korelacija preko 80%, znači zadržavaju ili popravljaju uspeh. To su značajne stvari. Onda, način na koji smo mi uvezali ceo kolektiv, roditelje i učenike i sve institucije iz grada, te resurse, da pomognemo učenicima. Mi imamo takozvani tim za podršku učenicima. Taj tim radi sa svakim učenikom kome je podrška potrebna. Znači, ne samo u učenju, u ponašanju, u problemima koji nastaju u njegovoj porodici i slične stvari. Znači, pri svakom takvom sastanku mi imamo kompletnu dokumentaciju, pratimo kontinuitet, kako smo radili, šta smo postigli, gde šta možemo. To je vrlo značajna stvar i to je, recimo, stvar koju nemaju u drugim školama ili bar je nemaju na taj način. Onda kad posmatrate kako smo uvezali institucije i to pokazuje da razmišljamo, da izmišljamo praktično sve ono što je u okviru zakona, a nije nam zabranjeno, a sa druge strane vidite da nedostaje. Mi smo škola koja može da se pohvali svojom saradnjom sa Centrom za socijalni rad. Ja mislim da uglavnom nas to nas je i ljudi iz tima su nas pitali kako sarađujete, svuda ima problema. Mi jako dobro sarađujemo. To je unapređeno u zadnje 2 godine toliko da smo na dnevnom nivou u kontaktu sa ljudima koji se bave problemima u porodicama i pomažu našim učenicima, tako da je to prosto i tu se onda vidi pomak. Nema gubljenja. Mi iz tih razloga, recimo, nemamo dece koje nam odustaju od školovanja. Nego pratimo, ukoliko ne dolazi 7 dana, odmah se obraćamo Centru socijalni rad, povežemo porodicu, konferenciju slučaja, zakažemo u školi, obično pozovemo da budemo domaćini i rešimo to pitanje vrlo ozbiljno. Bavimo se kontinuirano nasiljem, znači kod nas ne postoji, vi znate, naše akcije, nultu toleranciju u školi imamo na nasilje, zaista imamo nultu. Znači svaki put bilo kakvo nasilje da se dogodi, mi imamo sastanak tima. Roditelji kažu pa možda nije trebalo. Pa s jedne strane možda i nije trebalo, ali sa druge strane kad deca shvate da će se svaki put odvijati proces koji nije prijatan za sve njih, mada mi u startu kažemo da niti koga ocenjujemo, niti procenjujemo da je on nasilnik, prosto nećemo nasilnu situaciju. Tako da vam sad ne pričam šta sve još. Jako dobar dokumentacija škole, recimo, to su takođe pohvalili, dokumentacija škole, dokumenta za rad su izvanredna, jako dobro odrađena, sa puno detalja, sa vrlo preciznim datumima, svega toga ima. Koliko ljudi, koliko dece sedi u školskim klupama sada u trećoj osnovnoj školi? 925, tačno. Imamo 117 budućih prvaka ovog trenutka. Znači, to je 5 odeljenja praktično ćemo imati. To je pun kapacitet, bar što tiče. To nije pun kapacitet, to je preko kapaciteta. Škola kada je napravljena, ona je napravljena za 700 učenika. I zato mi imamo problem sa prostorijama. Mi, recimo, nemamo kabinet za hemiju. Imate takmičare, da vam ne pričam da smo 79 učešća na republičkim takmičenjima imali prošle godine i od toga 25 rezultata ostvarenih prva 3 mesta. Ove godine takođe. E, takve vam deca nemaju kabinet hemije. Iako se mi borimo da dobijemo neke stvari, ali te stvari su skupe za nas. Mi zaista, bar i ova televizija, ali verujem i kolege iz drugih informativnih kuća, zaista prate šta se dešava i u osnovnim i u srednjim školama i uvek smo obradovani kada nas stigne informacija kako se jedna škola rekonstruiše, kako se sređuje, kako se dograđuju određeni objekti u školama. Za treću osnovnu školu nešto slično nisam odavno čuo. Pa jesmo radili krov u Grabovici,
I to smo uglavnom dobili nešto sredstava od opštine. To je izdvojeno odeljenje. To je izdvojeno odeljenje i ta škola je recimo isto pohvaljena. Ja vidim na mrežama jedan komentar, kaže malo se više hvale, nemaju vode. Ja ne znam da su škole u obavezi da obezbeđuju vodu, za to postoji vodovod. To je institucija koja se bavi vodom. Ali sama škola i ljudi koji rade u školi, to je zaista jedan vrlo visoki nivo. Znači ono što sad, ne znam da li vam je to prioritet, ali pomenuli ste već dva puta kabinet hemije. Da, to nam je prioritet. Da se nešto uradi po tome. Pa znate šta, mi konkurišemo na razne projekte u razne fondacije, sami šaljemo, dolazili su nam ambasade Turske, ne znam, na mnogo mesta, ali oni kad vide da je cela škola sređena, onda traže one koji su manje sređeni. Ali sa druge strane, škola je napravljena pre više od 60 godina, to što se dobro održava je jedna stvar, ali prosto mora da se prate i te neke okolnosti kao što su postignuća dece, veliki broj dece koji dolazi u školu, moramo obezbediti to. Mi smo jedina škola koja ima dva kabineta za informatiku. Znači, jako dobra kabineta, ostvarena upravo saradnjom dece, roditelja i nastavnika, jer je prošle godine Telekom imao akciju glasanja i škole koje budu imale najviše glasova su dobile 20 računara. Mi smo bili ti. Dobili smo te računare i sve ostalo. Znači, imamo dva kabineta informatike, jako dobro opremljena, dobre nastavnike, radi se jako mnogo na tome. Imamo decu koja su takmičari i pobednici. Ne bi tim dao najviše, ali nemate kabinet hemije. Nemamo kabinet hemije, recimo. Ja se nadam da će to biti, ajde, neću da kažem vrlo brzo, ali jednog dana. I ovo su zaista odlične reference za treću osnovnu školu. Bojim se sada kada bi se krenulo sad upis u prvi razred, kada čuju ljudi ovu našu priču, da bi svi nekako krenuli da svoju decu pokušaju da se nastavljaju. Imamo mi uvek taj jedan pritisak. 117 imamo, recimo, u drugim školama znam da su negde se kreću oko onih brojeva 3-4 odeljenja koje imaju. Mi uvek imamo problem gde smestimo decu, jer ima interesovanje. Roditelji, obično kažu, roditelji traže da ide se tamo gde je kriterijum nizak. Oni brane kriterijum treće. To su na timu rekli da vas roditelji brane što vam je kriterijum visok. I traže da im deca idu tu. To su slatke muke, rekao bih, je tako? Jesu. Milice, hvala vam puno na učešću u jutarnjem programu televizije. Hvala što ste nas pozvali i što pratite naše rezultate. Uvek ćemo tako i dalje činiti.